Uvek dođe vreme za svođenje računa. Samo što tad više ne važi ni dođem ti, ni dođeš mi. Nema više ni jedan pišem, a dva pamtim. Ni sabiranja oduzetog, ni množenja podeljenog. Srđana sam upoznala davno, negde na pola puta, od kad je prvi put, pre pola veka, kao dečak zakoračio u matematičku gimnaziju. Dobro, je sad matematika nauka, evo za vas. Jel nauka ili život? Aha, pa dobro, meni je jedno i drugo, ali to je sticajem okolnosti. U stvari je zaista ozbiljna nauka i to... Ali može da nam pomogne u životu? Mnogo. Mnogo da, sad, ne znam, da vam ređem primere, to na stotine primere može se nađe gde, recimo, ozbiljne, obogate zemlje sada, na primjer Nemačka, tamo sad je problem korona, naravno, kao svuda na svetu. Ta istraživanja matematičari vode, jer to su neke teorije grafova gde su ti ljudi označeni kao tačkice, a one crte između njih je bolest i to se na taj način rešava i to su izuzetno precizni rezultati. A onda tako gledajući, s obzirom na to koliko divne i talentovane dece je prošlo kroz ovu školu, mi smo onda jedna bogata zemlja sa fenomenalnim potencijalom. Dobro, i može se reći, ja bih to rekao, da mi dajemo doprinos svetskoj nauci, stvarno. Ne mislim matematička gimnazija, nego uopšte deca odavde. Kao što je neka Tesla i Pupin i to. I sad koliko je te dece za koju mi ne znamo da daju taj doprinos? Pa dobro, taj vrhunski, evo šta da vam kažem, na primer, jedan naš učenik je prošle godine, u stvari ne on lično, nego njegova profesorka, on je prvi asistent bio, dobili su Nobelovu nagradu za fiziku. On je njen prvi pomoćnik. Salim se zove, on je kod nas završio, da ovde je Beograđanin. On je tamo sada fizičar, sjajan. Ko je ovde čuo za njega? Skoro niko. A zašto? Pa ne znam, možda. Znanje nije toliko važno. Ili Jelena Kovačević, ona je pre nekoliko godina izabrana za dekana, prva žena dekan Njujorškog univerziteta za elektrotehniku. Nikada pre toga, 150 godina postoji fakultet, prva eto, žena koja je, evo, tu bila naša učenica. Pa jel se to onda, mi ovde plašimo i naše društvo znanja, ili se plašimo drugojačijosti, ili kako? Ima, verovatno ima to, posebno u akademskoj sredini, ima tih, recimo, jako je teško da neko ko je uspešan u svetu da se vrati na naš univerzitet. Neće, ovi... Ne daju se ovi naši jer tamo su se pozicionirali, imaju svoje. Pa otprilike tako, pa onda svoje asistente guraju da budu docenti. Recimo, ja sam se iznenadio kad sam čuo da u Americi je potpuno nemoguće da je zabranjeno ili retko izuzetno da neko ko diplomira na jednom univerzitetu da posle i radi na tom univerzitetu, nego mora neki drugi grad da ide, baš zbog toga da to ne bi bilo. E sad dobro, mi nemamo toliko univerziteta da možemo to da radimo, ali je to, jako se vodi računa o tome da ne bude to, opet i to je neka vrsta korupcije. Sad, eto, imamo, zaista imamo... A kako je bilo kad ste vi ušli u prvi put u životu u ovu školu i seli u klupu matematičke gimnazije? Koliko ste imali godine? 14, u stvari 15, tad je bilo od drugog razreda, nije bilo od prvog. Pre svega bilo jedno potpuno drugo vreme, ne znam sad da li možete da... Dobro, vi ste mladi, ne možete setiti tih godina, ali... Ja samo tako izgledam, niste dobro izračunali, Vaši gledalci. Ne mogu, današnje deca, pa evo i moji sinovi kad mi pitaju, oni ne mogu da razumeju da je nekad postojalo vreme u kojem nije bilo mobilnih telefona, računara, gde se živelo prvo smireno, polako, gde je potpuno drugačije, gde... Pa jeste tada matematika razlikovala od ove današnje? Nije moglo matematika mnogo da se promeni, to su... uče geometriju koja je pre 2000 godina smišljena, nije tu, ne znam, analizu koja je iz 19. veka. Nema... Nije se matematika menjala, samo su se menjala vremena. Pa mnogo se druge nauke su se mnogo više promenile u smislu da ima mnogo novih otkrića, da se to menja. Ali u matematici je sve to nekako sigurno, stabilno i što je jednom dokazano, to je tačno za uvek i nema potrebe da se novo izvedi. Nije to kao u medicini, čas jedan lek dobar, čas nije dobar, pa ajde menjaj, pa oni stalo neke istraživanja u matematici, nije tako.
Tako da ova srednjoškolska matematika je... A čekajte da vas vratim ja na vaše vreme kad ste ovde došli. Znači, vi ste bili taj talentovani, taj pa, recimo, sjajni, da, taj da, dobri matematik. Dobro, tek je osnovana škola, nije se to mnogo ni znalo tada. Pogotovo, a kako ste vi znali da je matematika? Ja sam slučajno saznao, uopšte za gimnaziju sam slučajno saznao. Aha. Jedan je moj drugo odelenje, ja sam bio u šestoj gimnaziji prvi razred, jer je tad, kažem vam, od drugog bila gimnazija. I jedan dečko tu se družili, njegova sestra je bila ovde. I onda mi je on tako pričao o gimnaziji, malo bi bio matematika, ajde da vidimo to kako ide. I onda se ja prijavio i tako. A je li istina da za tu sjajnu nauku čovjek mora da ima poseban kliker? Ja mislim da mora. To je, sad zavisi, može neko da završi matematiku, fakultet da završi, pa da bude onako srednji. Ali da se postižu vrhunski rezultati, to je, kad govorimo sad o ovoj našoj deci što svoje medalje na takmičenjima, onda ovi koji kasnije postanu naučnici na nekim prestižnim univerzitetima, pa i kod nas svejedno. Uh-huh. Ipak to mora. Može neko sad 24 sata da radi matematiku, ako nema tu nijansu, tu finu. Kažu da je matematika kao droga. I da kada krenete u priču o osvajanju i... Dobro, možda. Ja bih poredio sa sportom, otprilike tako. Ne može, recimo, vrhunski košarkaš ili vaterpolista. Može neko da je talentovan, da radi mnogo, da bude vredan, ali nikad neće postati Filip Filipović ili, ne znam, Luka Dončić. Mora da bude, osim toga što radi, mora da ima i talent. A kako se mi odnosimo prema talentu? Evo, recite mi. Da li su ljudi, evo, vi znate, 50 godina ste ovde? U stvari, čak i malo više, ali dobro, koliko? Preko 50. Preko 50. Više, pola veka ste u ovoj školi. Pa eto. Pa mislim, pretpostavljam da vam dobro ide matematika, pa ćete izračunati koliko je dece ovde prošlo. Ja mislim da oko 7-8 hiljada đaka je naših koji je završilo gimnaziju. Koliko ste vi izveli dece? Pa zajedno ti. Pa dobro, kao profesor sam bio 32-3 godine sam radio. To znači da eto, svake godine po jedno, dva odelenja, pa eto, nije to... Kako mnogo, izgleda kada jedan matematičar i direktor matematičke gimnazije vikne na đake? Ne znam, ja se ne sjećam da je to bilo potrebno. Jel bilo oni koji su dolazili kod direktora po kazni ili za nagradu? Za nagradu, da. Za kaznu sad ne mogu da se setim stvarno. Možda je nekad i bilo, ali to je... Sve su bile neke sitnice. Nije to ali da se vratimo na te talente. Da. Kako mi to vidimo? Kako mi to gledamo? Znate tu decu, dolaze vam iz osnovnih škola, dolaze iz cele Srbije. Jel se plašimo znanja? Jel se rugamo znanju? Jel više poštujemo one koji manje znaju? Jesu za ta naša deca za nas tabu tema? Jel gledamo kao neke čudake? Ima i toga sigurno. Meni je... Jel ih mučimo? Jel ih muči generacije? Ja sam uvijek to pokušavao, malo, mene je interes, ja sam, eto sad, da vam odam tajnu, kad sam završio gimnaziju, ja se lomio da li da studiram matematiku ili sociologiju, jako me interesovala sociologija, imao se neke porodične tu veze i tako. I mislio sam o tome, međutim, sam se opredelio, ali blizu sam bio. I sad, ali ti fenomeni, tako ti društveni, posebno ovako u malim sredinama, gde se to baš vidi, recimo, jedan primer koji me celog života ovako interesuje, a ne mogu da razrešim, zašto ima više dečaka, i to dosta više nego devojaka. Apsurdno je sad da se kaže oni su talentovani, oni sigurno nisu, jer ima i izvanrednih devojaka u matematici. Međutim, u našoj školi je otprilike odnos 2:1 stalno. U korist dečaka? Da, 2/3 dečaka, 1/3 devojčica. Ali i u nauci, među matematičarima, tu čućete imena, ne znam, Euler, Lagrange, Euklid i tako dalje, Descartes, ali da li neko od nas zna neku ženu koja je sjajan matematičar bila? To je kroz celu istoriju. Tu ima neki... Kako objašnjavati? Nemam da objasnim. Pa, najverovatnije da to je neki roditelji vrše pritisak, neka tradicija, gde ćeš ti da se mučiš, bolje završi nešto prava, nešto ovo lako, gde ćeš, pa se lepo udaš i decu i to, šta će tebi da se mučiš matematikom? Ja verujem da je to, mada kažem, neopravdano, evo, imali smo tu... Ali evo sad, i vas ponovo pitam, ta deca, takozvani štreberi... To sam počeo da pričam, taj jedan fenomen. Drugi fenomen je ovaj, za to odnos prema znanju, prema talentu.
to bi opet jedan društveni fenomen. I čini mi se da je to negde 90. godina ono vreme ludo, kad je turbo folka i sveg ostalog, da je tada to prelomno bilo. Do tada nekako u socijalizmu se ipak cenilo znanje i da neko završi fakultet pa da doktorira. To je bilo značajno i on je onda imao neke privilegije u krajnjoj liniji, dobar posao, stan, ne znam ovo. I poštovanje i u komšiluku. I to svakako, pa jeste, cenilo se to kako da ne. Pa i studenti su cenili profesore mnogo više nego sada. E, međutim, mislim da je to nam je ovako nas je baš izbacilo. I tu se poremetio taj odnos. Tako da mi, nažalost, eto, u mnogim sredinama imamo to problem da kad se pojavi talentovano dete, ona je kao neka bela vrana i ovi ga, drugovi ga ismevaju, ne znam, prave mu probleme, ne znam šta su meni sve pričali, to da ne verujete. Šta su ja sam pričali? Od roditelja prvi put čuo, evo, moj sin prvi put ima druga kad je došao u našu školu. Nisu, ne mogu da se nađe u toj sredini, to su čak i te probleme imali. Međutim, opet možda greši, možda nisu 90. godine, možda je to opšti proces, ovako svetski. Recimo, mi smo bili u Švedskoj, u jednoj gimnaziji, s njima smo sarađivali i sad u biblioteci, fantastična biblioteka, kao pola naše škole, velika, opremljena, šta da vam pričam. Sedi samo jedan dečko i kaže, taj direktor njegov kaže, taj nam je talentovan i taj ne znam ko će da upiše Cambridge, trudi se, uči, a gde su ovi drugi, pa ne mogu oni, ne. I on isto tako kao i ovi ovde, usamljen, samo on tu nešto za sebe. Bojim se da u Evropi se znanje sve manje ceni. Bojim se da je tako. Kad biste ocenili, evo vi ste profesor, kojom ocenom biste ocenili znanje u Srbiji? I obrazovanje? Da, to je otvorite dušu, u penziji ste, može. Da, naravno, mogu slobodno kaže, ne, ba ne zbog toga, nego ovako, razmišljam, ocene su neverovatno visoke, to su svi svesni, da ima 15% Vukovaca, da ne znam. To su oni Vukovci koji posle, kad završe osnovnu školu, pa na onom prijemnom ispitu, mala matura, imaju nula bodova, ili dobiju jedinice na početku prvog razreda srednje škole. Ili opet ovi Vukovci iz srednje škole kad odu na fakultet pa izgube godinu i tako. Te ocene su potpuno fiktivne. Dakle, ovo je znači jedinica za ocene. Pa, da, jedinica za ocene, ali nije znanje baš jedan, ne može to se kaže. Ali jedinica za ocene, za znanje? Ali je bliže, recimo, nekoj između trojke i četvorke, nego da bude tako, to mnogo previše imamo. E sad, neko će reći, pa, programi su strašno obimni, mnogo se traži, mnogo treba se buba, da se uči na pamet, ko će to danas? I to je tačno. I tu su naši profesori na neki način zakazali. Ali je i đaci. E sad, korona nas je potpuno izbacila. Šta mislite, kako će da izgleda svet? Tužno. Kako će izgledati Srbija i svet posle korone? Tužno. I znanje. Mi evo već koliko je to godine i po dve dana, a očekujemo bar još toliko. To je 4-5 godina škola potpuno izgubljenih, gde je to u svim zemljama se o tome jako ozbiljno govori. Šta će biti od toga, šta će biti od te dece? Oni, u školu se ne ide samo zbog znanja, nego se u školu ide iz raznih razloga, zbog recimo pripremanja za rad jednog dana. Znači, ipak treba deca u školi da steknu neke radne navike, da jednog dana kad počnu da rade, da dolaze na posao, da rade to što treba da rade, a ne da sad, danas mi se ne radi pa ću da ostanem kod kuće. E, mi u ovoj situaciji stvarno stvaramo decu koji su zaboravili kako treba da se odnose prema radu i prema školi. Tako da će to biti veliki problem, veliki problem. Kako oni mogu da se, ako neko 4 godine nešto ne radi, kako da se vrati? Sedimo u kabinetu za biologiju. Šta ste imali iz biologije? Biologiju sam imao četvorku, onako solidnu četvorku, nikad više od četvorke, ja sam tu bio zadovoljan. Teška mi je bila biologija, to nisam mnogo volao. Da li je moguće, teška vam biologija, a matematika vam bila laka? Da, drugo je matematika. A šta je drugo matematika? Dečija igra. U matematici nema učenja na pamet, eto, to je razlika. U matematici sve vidite, sve vam je jasno, sve logično, proizilazi jedno iz drugog. A u biologiji sad, ajde, pita ova građa ćelija, kako ja mogu sad tamo one mitohondrije, i šta to, kakve to veze ima sa životom, i šta to može meni da služi, što ja znam da sad ima jedro i da ne znam šta, kakve to ima veze sa životom. A u matematici nema takvih stvari, ništa tu ne učite napraviti. Jel vam se onda čini da naše društvo izgleda kao matematika ili kao biologija?
Sad, pa ne znam, jedno ni drugo kako. Mislim, je li imate kreativnosti, je li nam dozvoljeno da sabiramo? U stvari, evo, da nekako čini mi se da će nam tako biti lakše u toj terminologiji. Jesi mi to sada više delimo u društvu ili sabiramo? Opet je teško pitanje. Prošli smo kroz te silne turbulencije, šta se sve ovde dešavalo i kakvih problema je bilo, i ratovi, i bombardovanje, i nestašice i sve to. I onda ove generacije koje su sada, recimo, tu mladi tek počeli da rade, oni su bili ti koji su osetili to kao bebe, kao deca, nisu imali. Dakle, to su strašni problemi. Tako da je još i dobro kako smo mogli da prođemo. Pa ne, zaista mislim tako, mi smo žilavi, mi smo kao narod žilavi. Mm-hmm. Pa evo, setite se bombardovanja, ipak smo nekako preživjeli to. Ja mislim da je to bilo u nekoj zemlji, tamo Norveškoj ili ne znam, ne daj Bože. Dakle, sabiranje se ovdje pokazalo kao ozbiljna računska operacija. Oni ne bi mogli, da, pa jeste. Pa kako bi oni to? Oni jedva su i po pri svim ovim uslovima, njima nešto malo, ne, odmah problem. Evo, kad je počela korona, nestašica bila toalet papira na celom svetu. A mi smo ovdje ipak i bombardovani. Tako da imamo mi tu otpornost neku i snalazimo se. Je li ima neka nepoznata koja je vama ostala nepoznata? Aha, pa dobro, evo, malo pre sam navio neke primere, eto, razmišljam tako nekim neobičnim stvarima, ali što se tiče škole, pa sad bi mogao da pretendujem da sam... Nemojte, sad ja malo brže pričam o životu. Mislim, više me zanima da li sad... Nisam ja ovdje došla slučajno, sam došla iz epičnih razloga. Mislim, evo, na pola razgovora mogu i da vam otkrijem svoju tajnu. Pa, dakle, ja sam došla da vi meni otkrijete te neke formule kako mi da živimo srećno, bogato, u miru i da budemo tako nasmejani posle 50 i nešto godina provedenih u jednoj školi. Pa verovatno ne bi nija bio tako nasmejan da nisam radio u školi, jer škola i deca strašno podmlađuju ljude. Ja sam najviše vremena provodio, jedno sam čekao da dođe odmor, da izađem tamo iz kancelarije, to taj birokratski deo sam mrzeo. I najviše sam volio da izađem u hodnik, da pričam sa đacima, da malo njihove probleme, da eto to mi je... I to onda se jako podmlađuje, jer se nekako spustite na taj nivo 17-18 godina i to je fantastično. To mi je stvarno mnogo značilo. I da sam bilo šta drugo, eto i zbog toga sam srećan. I sad ono što se kaže... Znači nemate formulu? Pa ne može to sve, ne može sad neko ko... Evo sad, pomišljao sam na prvi celog života radi u opštini tamo, ono... Aha. I ona za sad bi bio siv potpuno, ne bi čuptao bi, ne bi... Deca, mnogo, mnogo značaja. Šta da sad kažem, savjetujem svima, zaposlite se u školama, radite, pa ne može ni to. Ali je lepo to kad se sa mladima... Pe se isplati matematika? Matematičaru, dragi? To sigurno ne. Ako neko gleda finansijsku, to apsolutno ne. Niko nikada nije da je nešto se obogatio od matematike. Čak i... To nije malo čudno. Pa jeste čudno. Evo, na primjer, Abel je jedan od najgenijalnijih matematičara. On je 19. veka živeo. On je umro od gladi praktično. Tako, 29. godine. Ono, tad je to bilo zapalenje pluća, pa ovo, pa ono, tuberkuloza. Ali u stvari od gladi, jer nije imao novca da prehrani ni sebe, ni decu. A otkrio je toliko mnogo stvari i sad je jedan od najvećih umova matematičkih svih vremena. Pa kakvi ste vi to računđije? E, pa to je verovatno nešto pogrešno. Mnogo su spretniji ovi sportisti što smo ih malo prespomenuli. Ali matematičari, slabo, dobro, ne kažem ja da sada ne mogu da žive normalno tamo. Posla neće više sad niko biti gladi kao Abel. Ali je daleko toga da mnogo su bogati ovi pevači narodne muzike, menadžeri. Čekajte, sad ću da vam postavim nekoliko pitanja, morate to da nam otkrijete, mada sam, eto, malo sam razočarana, moram priznati, iako se znamo koliko godina. Pa sad mnogo, ali ja ne znam. Ja sam tamo pomislila, sad ste vi otišli, niste baš u penziji, još uvek ste ovde, pomalo sarađujete, odnosno radite u jednoj privatnoj školi. Pa dobro, i ovde malo pomažem. I ovde pomalo pomažete. I sad sam ja pomislila, dobro, čovjek bio direktor, nije teo baš da priča sve, nije teo da kaže sad sve tajne. Sad kad dođem, sad će čovjek lepo da se ispriča sami. Ajde da vidimo, evo tu sam. Pa evo, sad sam, mislim, osim formule, evo da. Jel postoji bilo koja jednačina u vašem životu da niste umeli da je rešite? Iz matematike i života. Ima, pa naravno da ima, pa naravno. Ja sam mislila da ste vi sve jednačine u životu rešili. Ne, pa nije matematika u tom smislu čarobna da može da rešava životne probleme, pa to je daleko od toga. Ali je to neki ipak jedan svet za sebe, zatvoren, lep, potpun sistem, ovako dobro organizovan, sređen,
toga nema ni u životu, ni u drugim naukama. I mnogo stvari koje mogu da se primene imaju zaista primenljive u svakodnevnom životu. Pa, ali da može sad matematika da riješi životne probleme, pa ne može. Pa čekajte, ali je vas nekad neko pitao, s obzirom na to da ste sjajni matematičari, pa i vi, a vi imate i neku drugu vrstu iskustva, pa evo divni ovi mladi ljudi, je li neko njih pitao da dođu da nam urede ovaj naš sistem, pošto je u toj nauci zaista sve sistematično, zna se šta su, koje operacije imaju prednost. Jeste, ali evo kad bih ja sad krenuo da navodim primere, na primjer čuli ste za Turinga, jedan od najgenijalnijih stvarno ljudi 20. veka, koji je verovatno spasao Englesku i donao im pobedu u Drugom svjetskom ratu. Ili ako ništa drugo, skratio rat za nekoliko godina svojim radom. Međutim, Englezi su njega ponižavali na najgore moguće načine. On je stvarno, umro je mlad, jako nesrećan, da li je bio u zatvoru, ali potpuno udaljen iz svih, jer je bio gej i to je u to vreme bilo u Engleskoj nezamislivo. E, to je zahvalnost jedne tako velike zemlje kao što je Britanija. A šta možemo da očekujemo? Mislim, svuda je u svetu tako. Ali ja sam pomislila, toliko divnih mladih ljudi imamo i toliko divnih, talentovanih, sjajnih ljudi koje ste vi sami, evo, samo u sekundi ste nabrali neke koji su već napravili neke velike svetske naučne karijere. Jer bismo možda mogli da živimo izvozeći naše mlade ljude? Mislite da prodajemo? Kao futbolere? Pa ne, čekajte, pa evo sad pokušavamo da nađemo formulu. To se ne radi to, da što bi to ličilo, pa gde je sloboda. Lepo bi bilo, mnogo, nešto drugo bi bilo lepo da se bolje organizujemo, da ih vratimo kada neko vreme provedu tamo. Mada malo mi nadu daje, to je opet jedan proces koji ovdje se pokrenuo, ovi mladi informatičari, tu smo jako dobri. I vraćaju se. IT-u i vraćaju se, čak i dolaze. Mi imamo i primere, što je doskoro nevjerojatno bilo, da imamo strance, da dolaze ljudi iz Holandije, iz Rusije, da ne govorim iz Indije, dođu pa rade ovdje kod nas u tim IT firmama i tu smo se pokazali baš dobro. E, tu se spojilo to, ta neka snalažljivost, da ne kažem, sposobnost tog deorganizacije koja očigledno postoji kod nas i opet ovaj talent, jer to programiranje, to je naravno sve matematika i tu smo vrlo uspešni. A matematika i muzika kako idu? Fantastično, to je mnogo, čak je ta veza mnogo jača nego što ljudi smatraju ovako i znaju. Recimo, iz naše gimnazije, velikim, sad ne znam u procentima, ali sigurno, recimo, trećina naših đaka ide u muzičku školu paralelno sa, ili su išli. Vi? Ja nisam imao tu sreću. Ali je muzika, pa one Bachove fuge, to je sve matematika u stvari. Sve to kad se prevede na formule, to je sve neki matematički, neki sistemi i pa ne znam, na primjer, konstrukcija violine, to je najveći podvig u stvari. To su neke logaritamske funkcije i tako. To je zaista ogromna primjena matematika u muzici. Muzika je vaša koja? Ja sam, sad da se vratim ono vreme kad ste me pitali, kad sam počeo ovdje da dolazim, to je bilo vreme, divno vreme, kad su još Beatlesi postojali, kad smo mi slušali nedelju uveče Radio Luksemburg, pa onda u ponedeljak dolazili, razmenjivali kako je bilo, kako ti se sviđao, pa novi. Samo je bilo sporo. To vreme je sporo proticalo. Recimo, ja sećam taj Hey Jude je tad bilo, posljednja pesma Beatlesa je bila veliki hit. Ja mislim, to nekoliko meseci bilo na prvom mestu te top 20. Pa ko će sad očekati, jel? A sada ne, možda sad 2-3 dana, ne možda sad drži. Koliko je taj ritam životni se promenio, jeste. Tako da mi je to vreme, to vreme. To vreme, to muzičko vreme. To svako vreme i to i muzičko vreme.